Aleksandar Opačić rođen je 8. juna 1989. godine u Beogradu. Živi i radi u Staroj Pazovi. Po profesiji je novinar sa 10 godina iskustva rada u medijima. Trenutno je zaposlen u radio televiziji Stara Pazova na poziciji glavnog i odgovornog urednika. Pored televizije u kojoj radi zvanični je spiker od Bojkaške reprezentacije Srbije kao i Kikbok Saveza Srbije. Sa diabetesom živi 21 godinu. Poslednjih deset godina aktivan je u odruženju za borbu protiv diabetesa grada Beograda Plavi krug, kao i u Diabetološkom savezu Srbije. Od 2011. godine glavni je organizator reprezentacije Srbije u malom futbalu za osobe obolele od diabetesa, koja učestvuje svake godine na evropskom prvenstvu Dia Euro. Dugi iz godina jedan je od koordinatora kampa za mlade lidere u Diabetesu, čiji je bio i učesnik. 2013. godine prošao je kroz oboku za svetskog mladog lidera u Diabetesu, održanog u Melbourneu u Australiji, u organizaciji Međunarodne Diabetes Federacije IDF. Organizovao je futbalsku utakmicu reprezentacije Diabetološkog saveza Srbije i pilota 204. vazduhoplovne brigade, kao i utakmicu sa migrantima iz prihvatnog centra. Od 2017. godine obavlja funkciju predsednika Diabetološkog saveza Srbije. Učestvovao je i predstavljao Srbiju na brojnim međunarodnim kongresima koji se tiču diabetesa. Zaljubljanik je u dobru šalu, obožava espresso kafu i voli za sebe da kaže da život živi punim plućima. Ima neka sećanja na tu prvu reakciju i kada su meni e, otkrili da bolem od diabetesa. E, moja majka je, pre svega, prva primetila te neke one prave simptome sam imao, učestalo mokrenje, konstantno suba usta, povećana e, žeđ, e, noću sam se budio išao e, konstantno u toku noći po 3-4 puta do toaleta da mokrim e, i ona mene praktično vrlo brzo i, i posle možda par dana odvela da mi izmere šećer u krvi. To je bilo 98. godine i tada zaista se nije ni puno znalo o svemu tome. Ajde da kažemo sreće u nesreći je bila da je moj deda, odnosno njen otac, imao tip 2, takozvani, kako su ga oni nazivali, starački diabetes i ona je posumnjala u jednom momentu i otišli smo u jednu privatnu laboratoriju gde su mi izmerili 8,1 je bila vrednost mog šećera u krvi. I tačno se sećam reči te žene koja je bila tamo, koja je rekla nemoj da se plašite, možda nije ništa strašno, ali za svaki slučaj zbog vas, bi bilo dobro da ga odvedete u institut za majku i dete i e, sećam se da smo se vratili kući, e, bilo je neko prohladno vreme, neki ja mislim februar, e, nešto blizu u stvari nove godine, a tačno sećam momenta e, da E, ja nisam kao mali uopšte volao slatkiše i večito sam svi kako prazne one paketiće od Deda Mraza, moj se samo puni kako dobijam e, nove slatkiše i bukvalno je bio prepunjen. E, sećam se momenta da sam iz mog paketića izvadio bio neke čokolade i pošto imam stariju sestru i starijeg brata, e, otišao sam u, u sobu i u njihove ormariće stavio po čokoladu i kao da sam negde znao kada su mi rekli ideš e, ideš kao u bolnicu ali e, samo da se izvrše neka ispitivanja međutim e, koliko god bio mali imao tada 8 godina e, negde već je nevjerojatno kako možete da u tim godinama prosuditi i proceniti situaciju da vidite da majka ipak pakuje stvari u torbu, vaše stvari i to se javlja prva sumnja i neka prva strepnja da slučajno ne ostanem u bolnici. To je u stvari kod mene bio najveći neki strah samo da ne ostanem u bolnici. Bio sam sećam se na raspustu i otišli smo u institut za majku i dete i vrlo dobro se sećam moment kada su rekli uh, mom otcu i majci da uh, će oni sada da izvrša određene ispitivanje i da oni uh, idu faktički kući da moraju da me zadrže uh, Pa tada su rekli ceo dan, a onda se ispostavio da ipak je taj dan produžen na jednu-dve nedelje. Uh, tada to nisam znao, ali uh, sećam se koliko sam bio i besan, i ljut, i razdražljiv, i da sam sve odbijao, i da sam bio razočaran što sada moram da ostanem i da sam uh, plakao i uh, samo sam čekao da dođe veče kako bih uh, ja uh, otišao kući. Međutim, uh, zašto su oni mene zadržali jeste što je meni u među vremenu šećer od mnogi konstantnog stresa i te strepnje otišao na 22,1. Ja to tada uopšte nisam znao, ali znali su moji roditelji kojima je javljeno, čini mi se, putem telefona da njihov sin mora da ostane u bolnici kako bi primio insulin jer mu je šećer 22. Oni do tada nikada nisu čuli da neko ima toliko vrednost šećera, a da je pritom i dalje živ. I sećam se, to jest, ne mogu da znam šta im je tada sve prolazilo kroz glavu, mogu samo da prepričam ono što su oni kasnije u nekim razgovorima čak sa prijateljima, ne direktno sa mnom, pričali, kako nisu bili uopšte sigurni da li ću ja da preživim i da li može da se preživi kada je detetu šećer 22. Zvali su, sećam se, konstantno institut i pitali da li mogu da dođu da me vide. Naravno da je meni to bilo u tom trenutku olakšanje kada sam čuo da dolaze i tek tada sam se čini mi se prvi put onako malo ismirio i umirio i od tada kreće cela ta neka priča. Ti momenti su se javljali uglavnom e, možda tek par godina nakon što sam obolao dijabetesa i u tom nekom periodu i puberteta i tog nekog bunta. E, mislim da se to pitanje postavlja e, samom sebi dok ne ojačate na tom nekom mentalnom nivou. E, jer danas... Ja sebi uopšte ne postavljam to pitanje. Naprotiv, ja danas kada mi neko pita, ja pa jel' znaš kako, zašto, ne i ne interesuje me. Znam da je to za ceo život, ja sam to prihvatio i uspeo sam da negde savladam sve neke te, ajde da kažem, prepreke u, u glavi, prepreke, ta neka pitanja pa zašto, pa kako, za, zbog čega ovo, zbog čega ono. E, I danas, na primer, e, smatram iskreno da ljudi kada jačaju toliko e, mentalno i kada imaju znanje o svojoj bolesti, kada su dovoljno edukovani e, oni jednostavno mogu da pretvore diabetes, pa na neki način i u korist. Možda će zvučati neverovatno, ali ja to zaista tako uh, smatram. Uh, kada sam imao nekada te uh, momente da postavim sebi pitanje zašto baš ja, pa malo teže sam izlazio iz uh, tih situacija i mislim da ne postoji neki pravi recept, uh, ja uradi to i to, ali... Uh, Mislim da negde, kao da sam i bio predodređen da da dobijem diabetes, koliko god to nevrovatno zvučalo, ali iz današnje perspektive, iz današnjeg pogleda na ceo moj život, zašto baš ja odgovor bi danas bio, pa evo pogledaj baš zato i da izgleda baš tako sve trebalo da se desi. Znam da većina ljudi danas koji su, opet kažem, negde dobro edukovani, koji vode računa o svoj bolesti i koji diabetes ne gledaju e, nikako kao neku prepreku u životu i ne gledaju ga kao neko opterećenje, tačnije ne doživljavaju ga kao opterećenje, će reći da je to stanje. E, složit ću se, ali delimično, jer... E, ja ne volim iskreno kada neko diabetes uh, posmatra kao stanje, jer sam ja to doživeo uglavnom od uh, lekara od doktora koji stalno izlaze sa rečenicom, ali dijabetes je stanje. U tim trenucima meni e, naj, najradije bih im odgovorio, o, ok, evo vama sada insulin, evo vama sada aparat za merenje šećera, pa vi lepo uzmite i dnevno se bockajte jedno e, 7, 8, 9, 10, 15 puta i to radite svaki dan, 365 dana u godini. I sad, e, 21 godinu vi se bockate i konstantno dajete sebi inekciju. Ja kad slušam danas ljude koji treba da odu, ne znam, da prime vakcinu jednom godišnje, oni od toga prave bauk. A šta onda mi koji se svakodnevno e, ubadamo sa insulinom po 7, 8 do 10 puta, šta mi onda da kažem? E, zato ja ne volim e, stanje. Opet razumem ljude koji neće da kažu to je bolest, jer e, diabetes ne boli, dok naravno ne dođe, ne daj Bože, u situaciju e, da se javljaju komplikacije zbog neregulisanog diabetesa, ali po svim parametrima diabetes jeste bolest. Da, to je bolest koja može da se drži pod kontrolom. Da, to je bolest koja vam omogućava da imate apsolutno kvalitetan život. I hvala Bogu da je napredovala i medicina i da je toliko toga danas dostupno da nisu inekcije kao nekada što su bile sa velikim iglama, sada su to manje iglice i ne boli to toliko. Ali evo lepo, ja ovaj, bih svima koji Onako, nekako, olako mi kažu, e, to je stanje. Dobro, druže, evo, izvoli to stanje, uzmi sebe, bockaj, samo sedam dana uzmite to stanje. Pa da vidite i da vas pitam posle sedam dana, da li je to stanje ili bolest. Ja to tako posmatram. Ljudi koji boluju od diabetesa i kažu da je stanje, to je nešto drugo. Ali mene, lično, nekako da kažem i nervira i u meni izazeve često neki bes kada čujem ljude koji možda i nemaju toliko dodirnih tačaka sa dijabetesom pa ga nekako olako e, formulišu kao stanje. Možda nesvesno je postojala neka, ali kažem, e, ja sam dijabetes pretvorio u e, neki, neku vrstu stimulansa da pokažem drugima da on ne može ni u čemu da me zaustavi. I zaista jeste tako. Ako mene neko sada pita e, da, da prođem kroz ovih 21 godinu i da vedem neku prepreku zbog diabetesa, ne, ja mogu samo da mu navedem šta sam sve uradio uprko s diabetesu. I e, nisam nikada imao nikakvu prepreku u vidu čak ni neke da me neko možda diskriminisao svesno ili nesvesno ili da sam naišao na neki otpor ili da sam naišao na recimo neku neprijatnu situaciju u društvu, vada zato što ja sam nisam to dozvolio svojim nastupom, svojim e, ponašanjem i svojom edukovanošću o svojoj bolesti da sam ja faktički njima objasnio i pokazao svojim primerom, ali i primerom e, ostalih ljudi koji žive e, sa diabetesom i jako su uspešni da diabetes nikada ne sme da bude ni opravdanje za bilo šta, niti e, da može da bude prepreka. Na dijabetes danas gledam kao na stvar koja je bila, rekao sam već, predodređena da mi se desi, da bi me izgradilo u osobu kakva sam danas. Da bi me naučilo disciplini, da bi me naučilo odgovornosti, da bi me naučilo da ništa ne mora da izgleda na kao na prvi pogled e, i teško i zahtevno, već da e, svaka ta neka e, strana medalje ima i onu sjajnu stranu, ima onu manje sjajnu u kom smislu da jednostavno koliko god da se se borio dugo sa tim e, stanjem diabetesa u, u smislu bilo je teško, bilo je... E, nekih nerezonskih stvari koje su mi se dešavale, zašto mi je sada skočio šećer, zašto je sada nizak, ali e, prošli put kada sam pojeo isto sve i dao istu količinu insulina, šećer je bio dobar, a sada je nenormalno visok i zašto se to desilo. E, opet se negde vratim na to da sve dok negde e, mentalno ne ojačate i dok... E, ne prihvatite to na način na koji sam ja to prihvatio, imat ćete taj neki problem. Drugim, ako bih opisao moj život sa diabetesom, pa ne bih da zvuči onako ni prepotentno, ni previše, ali možda čak i dosta kvalitetnijim i sadržajnijim nego osobe koje su potpuno zdrave. Nadovezat ću se na ono što sam pričao malo pre, a to je da ja zaista posmatram život drugačijim očima od kada imam diabetes, ne u nekom lošem smislu i negativnom, već naprotiv, posmatram kao da ne može ništa da me zaustavi. I smatram da to što imam diabetes i imam neizlečivu bolest, koliko gotovo ozbiljno i teško zvučalo. Ja isto tako smatram da je negde samo nebo granica i da samo od vas samih zavisi. E, često mi se dešava da kada razgovaram sa ljudima, oni mene jednostavno gledaju kao neko ko je ostvaren na mnogim poljima, ko zna šta želi od života i ko svojim životom izuzetno e, dobro upravlja i ja takođe smatram to naravno verovatno kako zračiš tako i privlači što bi rekli ali e, dobro mi je poznata rečenica da e, dosta ljudi kažu koliko ti imaš energije a možda ni ne znaju da imam diabetes, recimo. I onda se iznenade kada im kažem na sve to da imam diabetes i upravo je u tome srž odgovora na ovo pitanje, kako bi drugima opisao. Pa, apsolutno bi opisao kao sasvim jedan normalan život, da radim ono što želim, da e, idem gde god ja to zamislim, da se družim sa e, prijateljima, da izlazim, da e, prosto nemam nikakvu prepreku osim što svakodnevno moram da donesem e, verovatno e, više od stotinu e, odluka Jer je diabetes izuzetno ozbiljna i kompleksna bolest, pa s toga ja pre nego što ću da odem recimo u bioskop moram da izmerim šećer da vidim kakva je situacija, pa da dam insulin koliko je šećer nešto viši, pa ako u bioskopu jedem kokice ili pojedem nešto drugo, da za to opet dam insulin, da preračunam ugljene hidrate i da kada dođem iz bioskopa ponovo Ove, izmerim šećer, dim da li sam dobru dozu dao i to kada ovako sada pričam naglas i kada to ljudi koji nemaju dijabetes slušaju, to zvuči komplikovano, to zvuči naporno i e, delimično jesu u pravu. E, delimično jer nekim danima zaista može da bude izuzetno naporno, ali e vi kada živite duži niz godina sa diabetesom, vama to pređe zaista u jednu rutinu, jedan stil i način života. Da vi to više ne posmatrate tim očima, ne posmatrate vi to kao opterećenje. Jao, ja sada moram da izmerim šećer, pa jao, to je teško, pa sad moram da se. Ne, naprosto ako posmatrate to kao da vam od toga život znači što I jeste tako. Vi ćete to obavljati kao najnormalniju stvar i kao što ostali ljudi ujutru kad ustanu da se umiju i operu zube. Mi to isto sve radimo, samo što uz to uvek merimo i šećer i dajemo insulin. Definitivno bi bila edukacija. Edukacija, edukacija i to je neprestana edukacija i Ja sam vodio izuzetno neregulisan život sa dijabetesom, pa više od 10 godina svoje bolesti. Nažalost, to me je dovelo do situacije da sam morao da udarim glavom u zid i na svu sreću da preživim, ali nakon toga je krenuo taj neki preobražaj kod mene i to je krenuo uprkos... s svim mojim prethodnim odbijanjima da se više edukujem, odnosno da odem korak dalje i da sve saznam što može da ima veze sa mojom bolešću. Iako na prvi pogled možda ne, nije delovalo kao da bi to moglo da ima veze sa diabetesom, počeo sam sve više da se edukujem i to me je dovalo do današnje situacije da vladam svojom bolešću. Kada kažem edukacija, na to mislim da jednostavno kada obolite od diabetesa, daleko od toga da je to lako prihvatiti da kada vam neko kaže vi ćete doživotno bolovati od diabetesa, tačnije ne izlečeva je još uvek bolest, što ne znači za 20-30 godina da se i to neće promeniti, jer moja neka poruka svakako svima bi bila hajde da vodimo svi računa jer možda ta budućnost donosi izlečenje, ali hajde da je dočekamo ovaj, svi zajedno što zdraviji. Ali vraćam se na ovo šta bi bila preporuka da danas postoje toliko videova, informacija da se edukuje to svoj bolesti. Postoje udruženja koja su meni promenila život, tačnije ljudi u tim udruženjima su meni promenili život. Jer tamo vlada jedna posebna energija, posebna emocija i posebno povezivanje sa tim ljudima, što je od ključnog značaja oko prihvatanja bolesti. Nešto što takođe smatram jako bitnim kada govorimo o, o tim nekim porukama, preporukama, jeste za ljude koji i nemaju diabetes i možda čak i ne znaju šta je to ili znaju one uopštene stvari, a to je aha, malo mi skočio šeće, neću da jedem slatko i to je to, izbacim sve slatkiše. Pa nije tako. E, jednostavno, diabetes možda bude jako ozbiljna i komplikovana bolest i morate e, voditi računa o svom zdravlju iz kog ugla, što e, minimum treba jednom u šest meseci ljudi da odu kod svog izabrnog lekara i da provere kompletnu krvnu sliku. E, mnogi to zanemare i danas kada razgovaram sa svojim nekim prijateljima i nekim svojim okruženjem, kada ih pitam kada si posljednji put uradio komplet krvnu sliku, oni se ne sećaju. Ili kažu, ma e, ima par godina. E, diabetes, koliko mi razgovaramo o tome da Stvarno, može da bude e, bolest koja se drži pod kontrolom. Nažalost, je bolest koja odnosi i mnogo života. Kod mene je kao neki, recimo kao neki uragan, ali e, ne u nekom negativnom smislu. Uragan kao koji će sve da uništi, koji će sve da oduva, već uragan e, onih pozitivnih, e, emocija sa primesama tih nekih i i malih, recimo, e, padova u smislu kada mi skoči šećer, pa to smatram negativnom tom nekom e, stvari, ali bukvalno to je takav jedan e, vrtlog, to je taka jedna e, jačina svih tih emocija da e, dođete i kažete sebi, bože, ali da li je moguće da ja mislim da sam stvarno predodređen da imam diabetes, Koliko ko to nekome možda suludo zvučalo kada dođete u, negde u u tu ulogu u, u u tu poziciju da možete sebi da kažete ja sam zahvalan što imam diabetes, Zvuči znam kako zvuči ljudima koji jednostavno nemoj dodanih tačaka sa dijabetesom, ili možda i imaju dijabetes, ali ga smatraju nečim što im je oduzelo nešto u životu, ili ga smatraju jako nečim e, pogrešnim. Ja sam stvarno zahvalan što imam dijabetes, jer imam toliko, sam upoznao ljudi koji su mi postali prijatelji za ceo život, bez kojih danas ne bih mogao da zamislim. Jedan dan ti ljudi su sada pored mene, I ja sam ih upoznao bukvalno zahvaljujući diabetesu. Da ne kažem e, hiljade drugih stvari koje su mi se desile u životu, koje su, me, e, su odredile čak i, i moj karakter i napravile od mene ovo što sam danas. I jednostavno, diabetes u meni budi neko specijalno osjećanje koje nije čak ni moguće opisati rečima, ali zaista mi je prva misla, kad kažem diabetes, kao, ne, kao ne, ne, neka, neko toplo, uh, toplo osjećanje iz mene izlazi i ovaj, ta neka kao osmeh na licu i zahvalnost, jer vidim koliko sam bogat čovjek jer imam sve te ljude oko sebe za prijatelje.